Karavan bezbednosti saobraćaja ima za cilj unapređenje stavova građana o značaju poštovanja saobraćenih propisa i unapređenje bezbednosti. Pirot je peti grad u Srbiji u kom se karavan održava. Održan je javni čas o bezbednosti saobraćaja na putevima, simulacije postupanja hitnih službi posle saobraćene nezgode, a za najmlađe je održana i radionica Pažljivko. Načelnik uprave saobraćene policije Slaviša Lakićević istakao je da je cilj povećati bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Ovo je jedan od nacionalnih projekata za Ministarstvo unutrašnjih poslova jako bitan. Želimo da kroz igru, kroz druženje i u neposrednom kontaktu, ne samo sa decom, nego sa svim učesnicima u saobraćaju, građanima, mladima, starijim od 65 godina, menjamo stavove i menjamo navike koje imaju, koje su negativne, koje dovode, da kažemo, do neželjenih posljedica, to je do nuspojava saobraćaja, to su saobraćaje nezgode koje, nažalost, su uvek fatalne i oduzimaju mnogo života, imamo mnogo lica koje imaju teške telesne povrede. Mi godišnje u proseku imamo 10 dece, nažalost, koja ginu u saobraćaju. Uveli smo strategiju, to jest usvojili strategiju kao jedan od najvažnijih i najviših strateških dokumenata u oblasti bezbednosti saobraćaja, gde smo stavili jedan od glavnih ciljeva, a to je da imamo nula poginula deca od 2030. godine, da prepolovimo poginule i povređene do 2030. godine. To jesu ambiciozni ciljevi, ali mi ne želimo da ovo bude samo slovo na papiru, mi želimo da ova strategija bude naš narativ, način na koji ćemo da unapredimo i da smanjimo stradanje u saobraćaju. Na otvaranju karavana govorio je i zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić, koji je istakao da grad Pirot ima odličnu saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i očekuje da će saradnja biti nastavljena. Podsjetio je i na ponovno pokretanje rada saobraćajnog školskog centra. Jedan pionirski poduhvat još u staroj Jugoslaviji, ali će biti pionirski poduhvat i kod nas u Srbiji, jedan jedinstveni saobraćajni centar gde ćemo svu decu Pirota obučavati kako da se ponašaju u saobraćaju od prvog razreda, pa kada ulaze u saobraćaj kao pešaci, pa kasnije od petog razreda kada kao biciklisti bivaju učesnici u saobraćaju. Meni je zaista drago što imam puno dece, drago mi je što je grad Pirot suorganizator ove manifestacije. Skupu su se obratili i direktor kvaliteta kompanije Tigar Tires Nenad Pešić, generalni sekretar Automoto Saveza Srbije Milan Nikolić i vršilac dužnosti direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović. Bezbednost je jedna od osnovnih vrednosti kompanije Tigar Tires, a mi bezbednosti doprinosimo tako što proizvodimo vrhunske pneumatike. Zato vas pozivam da posetite štand Tigar Tiresa na kome možete da vidite i naše gume za dvotočkaše, naše budžet gume, gume iz druge linije, kao i gume premium Michelin brand. Pa mi činimo sve da sprečimo eventualne nezgode i stradanja i povrede naših sugrađana, tako i drugih ljudi koji su u tranzitu kroz našu zemlju. Automoto Savez se bavi prevencijom kroz dva segmenta, prvenstveno se bavi apelima i buđenjem svesti, podizanjem svesti o saobraćajnim propisima, ali isto tako kroz našu mrežu ispravnošću vozila. I to je jedan vid prevencije kako bi sprečili eventualne nezgode i neželjene situacije na putu. Evo ovde sa našim partnerima i inicijatorom akcije Ministarstvom unutrašnjih poslova pokušavamo da prodremo do svih naših sugrađana kako bi se saobraćajni propisi se ozbiljno shvatili i kako bi se poštovali, kako bi rezultirali što manjim brojem saobraćajnih nezgoda. Vlada Republike Srbije jeste usvojila nacionalnu strategiju sa ciljem da od 2030. godine nijedno dete ne izgubi život u saobraćaju i nezgodama. Do toga možemo doći jedino zajedničkim radom, jedino uključivanjem svih institucija, ali i svih pojedinaca. Jer bezbedno saobraćaj i bezbedno učestvovanje u saobraćaju se tiče svih nas, a ovaj karavan koji je ovde danas upravo u Pirotu jeste i simbol zajedničkog rada više institucija. Želim da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova koje nas je okupilo i na neki način iniciralo ovakvu vrstu promotivno-preventivnih aktivnosti i svakako ovo jeste mesto gde ćemo razgovarati sa decom, gde ćemo ih edukovati i cilj nam je da bar jednu pozitivnu naviku ponesu sa karavana koju će primenjivati čitavog života, a to je sa razlogom da bi bili bezbedni i zdravi. Prisutni su imali priliku da vide specijalna vozila i opremu saobraćajne policije, policije opšte nadležnosti, kriminalističke policije, granične policije i vatrogasaca spasioca. Nastupio je i hor osnovne škole 8. septembar, hor i orkestar gimnazije Pirot i ansambl Doma kulture.
U četvrtak na letnjoj pozornici u dvorištu arhiva je pozorišna predstava Minut, ansambla Kruševačkog pozorišta, kao i brojne druge aktivnosti. Program počinje u 14 sati. Karavan organizuju Uprava saobraćajne policije MUP-a, partneri su Agencija za bezbednost saobraćaja, Automoto Savez Srbije, Crveni krst Pirot, Nacionalna vozačka akademija Navak i lokalna samouprava Pirota.